svima i dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i sa novom pozadinom jer se bliže novogodišnji i božićni praznici. Danas ću sa vama podeliti neke zanimljive ideje za poklone za novu godinu, za Božić ili zapravo ovaj poklon čak možete koristiti i za nečiji rođendan. A pošto se bliži nova godina, svi smo u nekoj žurbi, kupujemo poklone, nismo sigurni šta da uzmemo jer smo možda do nešto uzeli već prošle ili preprošle godine. Posebno je teško sa ljudima koje znate ceo život i ne znate šta da smislite da bude originalno, a opet da će da se svidi ili da će da koriste. I pre neki dan sam išla da kupujem neke poklone za novu godinu, tako da su mi pale razne ideje na pamet i zato ću ih podeliti sada sa vama. Posebno dosta ima onih koje su originalne, opet ću vam dati neke koje realno možete uvek da kupite, posebno ako niste sigurni šta ta osoba voli. Uglavnom, odmah ćemo da počnemo. Ne znam da li znate i ne znam da li je već izašao taj video ili će tek da izađe. Lea i ja smo razmenile poklone i u njenom poklonu ja sam njoj uzela jedan planer koji je za 2017. godinu. I meni je zaista to odličan poklon jer će to definitivno svi koristiti. Sad, da li je to mali, da li je to veliki, nije ni bitno. Uglavnom, te planere to svi kupimo i verovatno pišemo prva dva meseca ili u ovom slučaju prvih 10 dana i već zamenimo na sledeći. Ali uglavnom, prilično su slatki. Videla sam ih u raznim prodavnicama od nekih jednobojnih do nekih šarenih i super su i za osobe koje znate dugo, a opet i za neke koje ste tek upoznali, ali želite nešto da im date kao znak pažnje. Uglavnom, druga stvar jeste neko mekano ćebenjce. Također sam tu uzela layer, mi je to neko bilo nešto što bih ja volila da imam. Doduše, ja već imam jedno sivo, jedno tamo mi stoji. To je baš onako mekano fluffy ćebe koje svi pipkamo kad god uđemo u neku radnju. Uglavnom, meni je to omiljena stvar posebno u toku zime, jer ja ne volim baš one ćebići koje onako bockaju. Mnogo više volim te kao plišane. Tako da, to je jedan zanimljiv poklon za novu godinu. Posebno jer sam vidjela da imaju različite, imate neki sa novogodišnjim šarama, ne znam zašto mlatim ovom rukom. Uglavnom, imaju neki sa novogodišnjim šarama, imate neke jednobojne, bele, srebrne, tačnije sive, ali imaju zaista razni. Jedna stvar koja nije baš nešto pretjerano originalna, ali definitivno će neko koristiti, a to jeste komplet šal i rukavica. Imaju zaista razne. Ja najviše volim one sa pom-poms, posebno ono što imaju kao dve. To mi je dosta zanimljivo, ali mi je super kada kombinuju i rukavice i kapu i šal. To bi bila savršena kombinacija. Doduše, ja uvijek nešto tako izgubim, ali zaista meni se to mnogo sviđa. Također, za nekoga koga dugo znate i zaista kupili ste mu sve i svašta, ono što je zanimljivo jeste da kupite recimo neke papučice ili recimo one čizmice kao kratke za po kući i u njih da ubacite razne neke svačice koje vam se sviđaju. To mogu čak i da budu slatkiši, zavisi šta ta osoba voli. Opet ćete ukombinovati neke te, da kažem, papuče za po kući ili te kao čizmice za po kući. Ukombinovat ćete nešto što će ta osoba da koristi i nešto što se njoj sviđa, da li je to sad, ne znam ni ja, slatkiš ili nešto drugo. Također, zanimljiva ideja jeste šolja sa slatkim natpisom. To uvek možete da ukombinujete. Također imate u raznim prodavnicama gde se izrađuju slike da vam naprave neku vašu sliku na šolji. Pa imate i ono da kada sipate vruće, da se tek tada slika pojavi, tako neke zanimljive stvari. Sljedeća stvar jeste za nekog za koga zaista nemate predstavu što da uzmete, to su slušalice ili zvučnik. To nekako uvek nama treba, ja recimo gledam, meni uvek treba neki zvučnik, iako imam već tri neka mala, ali stalno se zagube, uvek bih htjela neki novi, imam jedan narandžast, jedan rozi, jedan beli, sad eto možda bih baš htjela crni. I recimo ja uvek volim da imam jednu slušalicu u torbi, jednu u fioci za svaki slučaj, tako da eto to su neke stvari koje su zanimljive i svima uvek trebaju. Dve stvari koje svi youtuberi vole i vjerojatno vole drugi ljudi, a to su ili bad bombs, one kao kugle koje ubacujete u kadu i onda se to sve rastopi i bude jako lepo, ali to kod nas nema, ili makar ima negde, ali obično to neki miris lavande koji ja lično ne volim, ali vjerojatno imaju neki ljudi koji to vole, mislim sigurno neko od vas to voli. Tako da možete pogledati tako nešto, a također možete pogledati i sveće. Ja sam kupila, ja mislim da sam kupila od vanile, a sebi sam kupila da li od jagode ili neka blueberry i tako nešto. Uglavnom, mnogo lepo miriše i zaista mi se sviđa. Također možete da uzmete i neser ili komplet pidžame ili tako nešto, meni se to mnogo svidalo. Također uvijek su tu i maske za telefon, s tim što za to ja nikad nisam sigurna jer nisam sigurna koji telefon ima i onda mi je nekako najsigurnije da... Šta znam, glupo mi je opet i da pitam nekoga, e, koji telefon imaš, ali za nekog koga znate, onda možete neku maskicu za telefon. Također nešto što se meni jako sviđa jesu one kao slatke čarapice, možete da uzmete jedne novogodišnje, a imaju one neke koje su inače proste slatke, možete nositi i u toku godine. To ima u različitim radnjama, imaju onako one da su fluffy. Također u raznim šminkama imate one kao value deals, recimo dobijete 3 palete po ceni 2 ili tako neke spakovane uglavnom paketiće, meni se to jako sviđa jer dosta stvari se koristi, a opet dobijete jeftinije nego što biste dobili inače. I također stvar koju ja volim onako da poklonim, to je bademantil, posebno onaj fluffy isto kao što i ćebe, uglavnom mislim da sam rekla fluffy 15 puta tokom ovog videa.
vida. Uglavnom, onako onaj body mantil koji je baš lep i koji ja recimo kada se probudim i posebno sad kad mi je hladno, ja preko pidžame obučem body mantil i onda dok se sve spremim i tako to i tek onda se preslačim. Također, ako imate više novca da potrošite, uvijek možete kupiti sat ili neku skuplju šminku ili obuću, ali ja sam ovdje gledala da stavim nešto što je malo onako neobičajeno i što možda neće svako da se seti. Također, ako nekog dobro poznate, možete mu kupiti neku kartu za putovanje, da mu uplatite nešto, možete dodati sa tim nekim na vikend, recimo neki spa, ako ste recimo najbolje drugarice, sad naravno zavisi ako ste malo starije, možete na vikend dodati u neki spa. Također, imaju te neke stvari koje uvek svima trebaju, ja mislim da ja zapravo to želim ove godine za novu godinu, a to je produžni kabel, jer to treba uvek, apsolutno uvek, za osvjetljenje, nebitno za školu kad treba punim telefon ili tako nešto. Zatim punjač, mislim da punjač, posebno za iPhone, to svima puca, ja mislim da njemu rok trajanja 3 mjeseca, tačnije, meni je kad sam ga kupila, posle 5 dana mi je pukao onaj gornji deo, tako da je sad zavijen sa nekim selotipom, tako da ne znam koliko će to da traje, ali uglavnom, eto, inače ljudima treba punjač. Također, ono što možete da uzmete jesu i mirišljive kupke, ali kao što sam to rekla, to zavisi gde ima i ko voli kakav ukus, tačnije miris. Također, uvijek možete da uzmete bombonjeru ili parfem ili tako nešto, ali ja generalno to smatram kao neki poklon koji je malo, onako, nemam kažem dosadan, naravno svi koristimo mi parfeme, ali nešto što je onako uobičajeno i kada nemate ideje onda obično kupite parfem. Ali uglavnom nadam se da sam vam pomogla u ovom videu i nadam se da vam se svidio, nadam se da ste dobili neku ideju zato što sam ja vidjela razne stvari i dosta imate stvari recimo odeći tako tih stvari koje su zaista super i to možete nekome da poklonite, ali ako želite nešto da kažem malo drugačije, što verovatno neće dobiti toku ove godine, ja se nadam da sam vam dala neku ideju. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali i vidimo se uskoro. Ćao!